Superman je ovog leta poleteo nad Nišem u crtežu Viktora Bogdanovića. Sa nama je danas kao deo festivala Striporama i deo Nišvil Jazz festivala upravo Viktor Bogdanović, strip crtač. Dobar dan, gospodine Bogdanoviću. Vi ste ekskluzivac DC komiksa i crtate Supermana. Kako se postaje opšte strip crtač? Pa, ja sam krenuo da crtam od malena i onda sam radio neke druge stvari, imao sam neki prekid i dugo mi je trebalo u stvari da shvatim da to može da se radi profesionalno i onda u jednom trenutku sam odlučio da bi ipak volio time da se bavim stvarno i krenuo sam malo ozbiljnije da radim i da vežbam i da postajem sve bolji i bolji i onda sam poslao table u DC, probne table. I javili su mi se relativno brzo i ponudili su mi projekat Batmana prvo da radim i na njemu sam radio godinu dana. Tako da, mislim, postoje različiti putevi, neki ljudi idu i na festivale stripa pa onda donesu portfolio pa nekom uredniku pokažu portfolio ili... Ali danas uglavnom preko neta se stupa u kontakt sa tim urednicima. A šta prvo kreće, čitanje stripova ili crtanje? Pa, davno je bilo, mislim da to ide paralelno. Možda sam počeo crta malo ranije, ali sam odmah zatim otkrio i strip i onda sam počeo da crtam te superheroje i da precrtavam iz tih stripova te likove i tako. A koji su stripovi prvi koji si krenuo da čitaš? Prvi strip, ja mislim da je baš bio Superman, jedan od prvih stripova koji sam imao kod kuće. I onda posle sam jako brzo otkrio Spider-mana i tu sam totalno odlepio 90-ih, tako da sam odrastao stvari na Marvelovim stripovima, više nego na DC-ili. Da, ovde su dosta bili popularni italijanski stripovi, one serije, Lunov, Magnum strip i ostalo, Zlatna serija. Si to čitao možda? Nisam, ne. Možda nešto na odmoru kad smo bili tu u Srbiji ili u Bosni, da sam nešto video nekog Zagora ili nešto, ali to je onako malo prošlo pored mene, nisam to baš pratio. Ti si ekskluzivac DC komiksa, može li se reći da je to neki ostvaren američki san? Bukvalno pošalješ table, oni te pozovu i crtaš Supermana koga si čitao u detinjstvu. Pa, verovatno da. To je, mislim, za mene sigurno se ostvario jedan dečački san da radim na Supermanu, na stripu koji sam, kažem, prvi strip koji sam držao u rukama kao klinac, da godinama kasnije crtam taj isti strip, to je stvarno nadrealan osjećaj. Jeste, to je fantastična stvar, da. A koji ti je neka razlika između Supermana i Batmana? Koji ti je bliži, pošto je jedan kao simbolizuje dan, drugi noć? Pa, meni je možda malo bliži Superman, pošto malo je vedriji, malo mi više leži, tako da crtam te vedrije stvari nego nekog mračnog Batmana i sa tim senkama i sve to. A Superman su nekad čitala deca, danas to čitaju uglavnom odrasli, to se dosta promenilo u stripu. Kako vidiš to? Pa, Superman nije homogen junak, mislim, postoje razne verzije Supermana i za decu i za odrasle i kompleksnije priče sa stvarno sadržajima koji su mnogo više za odrasle nego za decu, tako da ne može se reći da je Superman isključivo dečiji junak, mada naravno ta atraktivnost tog superheroja to jeste nešto što se pre svega dopada deci, da. Strip je ušao u popularnu kulturu, naročito u Americi, dosta povezan je mnogo i sa filmom. Ta promjena se gotovo brzo nekako desila da postane deo popularne kulture. Nekad su na stripove gledali kao na trivialnu stvar. Sada je već ono blizak i književnosti, a vidimo i slikarstvo. Kako je u Americi trenutno stanje sa stripom? Pa, rekao bih da još uvijek dominira taj superherojski strip, mada sve više i više i autorski stripovi se šire. Zavisi uvijek u kojoj zemlji se čovjek nalazi i koju strip scenu čovjek gleda. U Francuskoj je potpuno druga priča, na primjer, oni mnogo više čitaju autorske stripove i tu imamo i neke ozbiljnije stvari i žanrovski u svakom pogledu, a eto u Americi još uvijek taj superherojski strip zauzima možda i 90% tržište. Da, Superman je novinar u običnom životu, je li došlo vreme možda da promeni profesiju?
Pa ne znam, nekako ide to novinarstvo, možda ide u Supermana, nemam pojma. Ne znam zašto bi menjao profesiju. Da, ovi možda modernim vremenima, kad bi mu dodao neku super moć, koju bi volao da crtaš super moć? Supermana da dodam super... Pa on ima toliko super moći da, mislim, bilo bi malo previše da ima još neku super moć. On stvarno sve može, tako da ne znam. A strip crtač, da li želi neku super moć od svog super heroja? Koja bi bila neka? Nisam razumio, crtač da li želi... Neku super moć, kad bi mogao da ima od svog junaka. Aha, kad bi ja mogao da ima neku super... Pa, verovatno klasično letenje, mislim, to je to što svakom prvo padne na pamet, da to je onako... To bi bilo zabavno, verovatno. Bila je jedna epizoda Supermana koja je izazvala neke kontroverze sa migrantima i... nešto slično. El može i stripom da se pošalje neka poruka društveno angažovana ili... Pa može da, to je uvek bio deo stripa i razni autori su koristili te svoje priče za razne stvari. Neki su više bili usredsređeni da ispričaju samo priču, neki su mislili da moraju i neke poruke tu da upakuju sve to, tako da je to sve individualna stvar autora. Da, šta bolje prolazi? Da ima angažovanu crtu ili da bude neki eskapizam bez društvenih prilika? Ne, ja lično mogu da kažem da ja nisam neki fan angažovane umetnosti generalno. Ja mislim da umetnost treba za sebe da opstane i da ima neki svoj glas i neku svoju vrednost i neki svoj značaj i da umetnost stoji iznad tih stvari. Ja mislim da je nekako, uvek osjećam da se zloupotrebljava umetnost kad se koristi za slanje nekih poruka, bilo kakvih, nije bitno sada koji je sadržaj, ali ja sam protiv toga. Šta biste poželili Supermanu za 80. rođendan? Pa ništa, poželio bih mu da nastavi ovako kao i do sada. To je stvarno jedan lik koji je nevjerovatno uspešan bio zadnjih decenija i nastavlja da ostaje relevantan i dan danas. Zato što je jednostavno to jedna klasična univerzalna priča koja izgleda jednostavno ne zastareva i mislim da ćemo se nagledati i načitati još dosta lepih priča sa Supermanom. A koji su vaši planovi u budućnosti? Šta bi se voli još možda da crtate? Pa, za sad su mi se ispunili skoro svi snovi crtački. Crtao sam Batmana, crtao sam Supermana, ne znam, možda Spider-Man bi bio zanimljiv jednog dana ili neki moj autorski strip isto. To je sigurno nešto što je u planu negde u budućnosti. A imaš neki u planu, neki autorski? Kada? Pa imam razne ideje, da, ali nisam još ništa započeo. Trenutno sam previše zauzet sa DC-evim junacima, tako da vidit ću za koju godinu možda krenem i nešto svoje da radim. Da, deo si ovog festivala Striporama u Nišu, kako vidiš opšte festival strip dobio i festivale? Fenomenalno, mi smo iznenađeni, ja stvarno nisam očekivao da je to ovako veliko i šareno i veselo, tako da stvarno smo uživali ovih dana, bilo je jako lepo. Budućnost stripa, kako je, kako ocenjuješ? Vidjet ćemo, ne znam, sad smo imali malo lošiju vest da je strip u Americi, prodanost stripa je se smanjila za 10% čak u poslednjoj godini. Vidjet ćemo, strip je uvek onako imao neke faze uspona i padova. Teško mi je proceniti šta će da bude u budućnosti. Da li je vezan toliko za profit, pa to 10% odmah se pali lampica, verovatno. Da, i pogotovo što je to nije samo bilo vezano za jednog izdavača, nego za kompletnu stripovsku industriju, onda su se ljudi malo zabrinuli, ali šta je tu, vidit ćemo. Hvala vam, gospodine Bogdanoviću. Molim vas. Bila je ova emisija 15 minuta, moje ime je Milan Zirojević.